Da u Srbiji spomenicima nije mesto samo na groblju, pokazuje, na primer, ovaj put od Rume do Novog Sada, na kom u proseku na svakih 500 metara možete naići na bar jednu spomen ploču. Iako je zakon jasan i kaže da na javnom putu i njegovom zaštitnom pojasu nije dozvoljeno podizati spomenike ili druge znakove koje bi mogli odvraćati pažnju učesnicima u saobraćaju, za sada nije poznat ni jedan slučaj uklanjanja takve ploče. Dakle, tu je jako teško prelomiti jer mi moramo da imamo u vidu da iza toga stoji lična tragedija. Lična tragedija, a tu onda, da kažem, racionalno razmišljanje ipak prestaje. Je li zakon iznad lične tragedije ili u ovom slučaju ne? Zakon bi trebao da bude iznad lične tragedije, međutim mi moramo takođe, naravno, i zakon mora da bude, dakle, bez emocija, što je najbitnije. Ali izgleda da nije. Nije najjasnije ni u čijoj su nadležnosti, jer su Putevi Srbije, Uprava saobraćajne policije i Komunalna policija do danas ostali nedorečeni. Nismo saznali ko je dužan da ih uklani, ali jesmo da i aktivno i pasivno utiču na bezbednost u saobraćaju. Recimo, ako vozilo udari u neki taj objekat ili nadgrobni spomenik, te posledice mogu da budu teže, da recimo tog spomenika uopšte u tom slučaju nije bilo. Znači, na takav način. I tada govorimo o pasivnoj bezbednosti saobraćaja. Kada govorimo o aktivnoj bezbednosti saobraćaja, onda možemo govorimo o, recimo, ometanju pažnje vozača i samim tim da, recimo, nastane sama saobraćajna nezgoda, da bude uzrok praktično nastanka te saobraćajne nezgode. I crkva kaže, spomen pločama nije mesto pored puta. Ako ti spomenici ugrožavaju saobraćaj ili i vizuelno remete ambijent, mislim da ne treba tu da stoje. Pomenuo se samo jedan efekat pedagoški koji je pozitivan, ali sve ostalo mislim da je neprikladno. Kult predaka, vera, običaj, sujeverje, to su razlozi zbog kojih se spomenici postavljaju, kažu sociolozi. A razlog zašto se ne uklanjaju možda je to što nadležni smatraju da su ploče odgovornost baš nekog drugog, pa se vruć krompir samo prosleđuje dalje.